Gledate emisiju Parabola. Moja gošća je investicioni konsultant, gospođa Milka Tomić. Dobar dan. Milka, dugo smo dogovarali ovaj naš susret i napokon uspeli da ga dogovorimo. Naravno, zbog svih okolnosti, pošto smo svi pomalo u gužvi zbog raznih dešavanja, događanja, stalno je rapidan rast u svim segmentima i prosto slobodno vreme da se odvoji za nešto lepo, korisno, da se prezentuje, praktično mora da se potrudi da bi bilo... Ja sam već rekla da se bavite investicijama. Kako je biti žena u tom top biznisu? Jer investicije su veoma, veoma ozbiljan biznis. Možete malo više da nam kažete o tome? Pa, praktično, investicije su zaista jedan od najuspešnijih delokruga rada, praktično zato što povlači vuku dosta sektora koji se zapošljavaju, jer jedna investicija od samog projektovanja, samog pristupa, pripreme dokumentacije do samih lokacija koje se moraju spremiti papirološki, iziskuje veliki broj ljudi koji radi u administrativnom delu, posle toga imamo, znači, sama površina zemljišta, znači, da li je sve u redu, da se pregleda geološki, nakon toga, znači, imate kopanje, znači, zidanje, veliki broj ljudi ponovo radi, nakon toga finalni radovi i sve ono što je neophodno da bi ti sadržaji bili popunjeni. Znači, kada sagledamo sve to, onda primetimo da imamo jako puno ljudi koji će raditi u određenom ciklusu same investicije. Samim tim, to je velika stvar da vi možete biti deo toga, deo tima koji inicijalno pomaže da sve to može da se uobliči, sredi, da se timski pristupi tom radu. Znači, ja sam vam ispričala ceo ciklus koji nastaje kada dođu sredstva i kada se krene u rad. Sad, da bi došla određena sredstva u samu, znači, finalizaciju rada, mi imamo jedan ciklus koji podrazumeva od 4 do 6 meseci rada, pripreme, da određeni fond želi da praktično finansira projekat koji mi pre toga pripremimo sa vlasnikom ideje, znači da li je čovek spreman, da li ima kapacitete, svoju viziju, svoj san, želi praktično da realizuje u stvarnosti i mi, znači, imamo taj jedan ozbiljan rad i pristup da sve papirološki sredimo, znači biznis plan, da spremimo taj teaser koji se šalje u fond, popunjavanje svih aplikacija, znači da je nešto spremno da bi odgovorili u pozitivnom kontekstu, da bi stiglo pismo namera. Znači, mnogo ljudi praktično nije ni uključeno, nije ni svesno novim područjima koliko mi praktično moramo da radimo, koliko se angažujemo i koji je to fokus. I samim tim mislim da ambijent će tek da se sređuje na ovim prostorima da bi praktično taj pristup bio još ozbiljniji. Biti žena u ovom poslu nije toliko strašno ako sam ja već bila kroz neki vremenski period prisutna na tržištu, nešto kroz IT, nešto sad kroz investicije, ranije privatizacije naših hotela, imovina Republike Srbije, Crna Gora, Hrvatska. Samim tim, to je normalan sled stvari za mene. Apsolutno ne osjećam nikakvu neprijatnost ili neku nekomfortaciju u smislu da mi je neugodno. Naprotiv, veoma sam onako srećna jer volim da radim taj posao. I znači, samim tim to se nadovezuje jer onda ljudi praktično pristupaju. Bitno je samo taj pozitivan ciklus, da ljudi koji treba da razgovaraju s određenim ljudima budu povezani. Jer imate i ove kontra praktično sfere, kad ljudi prosto, eto, neko iz neke znatiželje, neko možda zato što ne razume, neko što mu je eventualno krivo da vidi kako nešto funkcioniše, još uvek imamo tih recidiva, da određeni ljudi ne shvataju da oni nemaju prava da ugrožavaju egzistencije, budućnost i ozbiljnost određenih poslova. I samim tim, znači, taj jedan sled, verovatno će doći trenutak kad će to morati da se sve balansira, sredi i potkrepi. Da budu svesni šta sve ugrožavaju svojim neracionalnim i racionalnim pristupom. Da smatraju da je nešto loše što je u stvari jako dobro za većinu ljudi. Kako ste se vi odlučili da uđete u tu vrstu biznisa? Mislim, nije jednostavno. Evo sad ovo što ste ispričali,
Prosto, kad sad ovako posmatram, nije jednostavno, ali je sve moguće. Prosto zato što sam stalno u komunikaciji s takvim ljudima koji imaju inovativne i prosperitetne biznise, koji su pozitivni i koji praktično imaju takav pristup. I onda praktično projekat po projekat, komunikacija po komunikacija. Imali smo i kontakte i sa fondovima iz Kanade, sad imamo sa američkim fondom, imamo i švajcarske ljude, imamo mrežu kolega koji rade slične poslove, koji su i vani, neki su ovdje i onda to sasvim ide lančano. To vam je jedna pozitivna karike, se nadovezuju, sve funkcioniše, samo što mi malo čekamo neka sredstva, nešto smo već završili, nešto treba veoma brzo da se završi, prosto tu još uvijek ima, kako bih rekla, očekujem taj pozitivan sad pristup da se maksimalno to sve obelodani, objasni i da ima svoj pozitivan feedback. Jer zaista će mnogo ljudi biti srećno dolaskom, znači, tih investicija koje se finansiraju od strane fondova, jer na našem području nije toliko bilo prisutno. Nije bilo toliko prisutno, čak i EU fondovi, što je predsjednik Vučić objavio da je Srbija postala investiciona, znači investicioni rejting je dobila. Praktično, on sam je objavio da mi dobijamo iz EU sredstva 1.570.000.000. Znači, to je jedna fenomenalna vest. Znači, da imamo podrške za sve one sfere i sektore gdje mi treba da se razvijamo. Mada ja imam kolege koji pišu već za EU fondove, imaju odranije svoje licence, oni praktično pišu na taj način da kompanije dobijaju najviši nivo podrške za inovativne nivoe svojih firmi, znači neke veće fabrike, sređene i tako dalje. Imam kolege koji isto rade, znači, ovaj posao kao ja, znači sa klijentima pripreme sve što je potrebno iz različitih uglova i sfera, tako da mislim da maksimalno sada treba to sve da se koristi i iskoristi. I veoma sam sreća što smo skoro dobili jedan projekat iz Crne Gore, jednog hotelskog preduzeća, većeg, primorskog. Možete da nam odate malu tajnu? Sad ne bih smjela baš da kažem da ne bude da sve reklamiram i tako dalje, ali isto s jednom finansijskom institucijom Zapadnog Balkana koja dolazi iz Amerike. Znači, tako sam srećna što praktično sve se vraća, ta neki pozitivan feedback gde praktično svi traže neka sredstva i sve finansijske institucije žele da razgovaraju, pomognu, što je jako važno. I kažem, sad je nama suštinski bitno samo da to sve se posloži, da se ne čeka, jer smo mnogo čekali, mnogo je kočeno, već 2 godine orijentacija Open Balkan, koja je nama jako lepa i kategorija gde se ljudi povezuju na jedan pozitivan pristup i sve te komunikacije funkcionišu. Mi smo pristalice i svi zajedno, jer naši projekti su i u Bosni, i u Makedoniji, i Bugarska, Rumunija, nešto iz EU. Znači, mi imamo stvarno sa svih strana, nije isto, ali nama praktično ti koridori koji se otvaraju jako puno znači, jer naša energija se praktično ne svodi da bude samo, znači, u jednom, kako bih rekla, ustaljenom lancu koji funkcioniše 30 godina, 40, nebitno. Znači, mi imamo te nove poduhvate, nove želje sa ljudima koji su jako napredni, jako stručni, jako sposobni. I to jeste taj kvalitet da mi onda kao nova energija možemo to sve da pospješimo i zato se radujem i nadam se da će biti to sve tako u tom duhu da ćemo moći da praktično još veći doprinos damo, da projekti ne kasne, da se ne koče, da ne stoje, već da jednostavno sredstva dolaze i da mnogo ljudi bude u tom lancu zadovoljno. Imaju neke predrasude, prosto što se tiče investitora, pa misle, eto, investitor daje, ali on će onda sve da uzme. To nije tako. Pa mi sarađujemo sa kreditorskim fondovima gde imate određene vremenske rokove do kada treba da vratite. Znači 15 godina, 3 godine grace. Znači to je nešto što je jako dobro sa malom kamatom. Znači imate potpuno prostora da možete da organizujete sve što vam je neophodno, da u tom grace-u dobijete sredstva, izgradite ponovno biznis planu kako treba i nakon tih 12 godina vratite sredstva. Znači uglavnom se stavljaju hipoteke,
hipoteke, obezbeđenja, da nešto možete da kontrolišete, ali praktično ne ulazi se u menadžment da vam sad neko vodi i traži, mada postoji takvi fondovi koji žele da uđe određeni deo menadžmenta, da kontrolišu i da budu. Mi nemamo takav sad pristup, znači potpuna kontrola sredstava. I ja sam zato sad, isto kad razmišljala ovih dana, zašto neke stvari idu tako sporije kod nas. Zato što određeni ljudi nisu naučili na odgovornost poslovanja. Oni imaju sasvim drugačiji pristup. Uzmu kredite, ne znam kad su vratili ili šta su radili, tako dalje. Oni ne shvataju koja je to odgovornost da vi morate da realno, u realnom vremenu sa realnim novcem operativno radite i da zaradite i da možete da vratite. Zato je taj ROI što mi računamo, povraćaj investicije, suštinski jako bitan. Da on pokaže da vi možete sasvim lagodno da to sve bez nekih velike stiske možete da radite i da vratite sredstva. Zato smatram da određene stvari će tek morati da se kristalizuju, jer ljudi praktično njihova svest mora da bude odgovornost na prvo mesto, a ne nečije želje, frustracije ili bilo šta drugo, kako su navikli ili nisu navikli. Znači, vi morate odgovorno da pristupite projektu. Mi imamo ljude koji su krenuli pa stali, pa oni su se pogubili, pa ne znaju kako dalje, ili nisu, možda su međuvremenu postali svesni da oni ne mogu da nose neke velike projekte na 40 hektara ili ne znam 50-60, nebitno. Znači, vi kad nešto krećete morate dobro da se preispitate šta vi u stvari hoćete, koliko možete, što imate, da biste mogli realno to da savladate. Šta je koncesija? Možete našim gledaocima to malo da objasnite? Naravno. Jer koncesija može da bude na kraju, ako neko ne vraća sredstva koje je, jel te, pozajmio. Koncesiju daj država. Znači, vi ako imate neki projekt... Ne naša, ne pričamo naše. Uopšte, generalno naša, bilo koje u regionu ili bilo koja druga. Vi ako imate neke velike projekte značajne od značaja za državu, država procenjuje da li da da u koncesiju neko zemljište, neko područje, zavisnosti koja je oblast. Naprimjer, mi smo imali projekte i solara, solarnih elektrana, gde ljudi nama, znači, nisu vlasnici zemljišta, nego imaju koncesiju. Znači, država je dala na 30 godina, 40, 50, zavisnosti kolika je ta isplativost, i oni praktično imaju dogovor kako će plaćati tu rentu, da kažemo, nad tim zemljištem i raditi nesmetano svoj, znači, posao. Tu postoje ozbiljni ugovori. Imamo sad jedan rudnik takođe u Bosni koji smo isto, hvala Bogu, zatvorili sa jednim fondom iz EU. Znači, praktično oni isto imaju koncesiju, sva dokumenta se proveravaju više puta, tim advokata dolazi na lice mesta, znači gledaju šta tačno. Kažem, ROI je najvažniji povraćaj investicije, to je ono najznačajnije. Zašto neko ulazi u bilo koju investiciju? Znači, bez ozbiljnog pristupa niko neće gubiti svoje vreme tek tako da ide da radi nešto, a da nema zaista povraćaj koji je bitan i da od tog prosperiteta ne prosperira apsolutno i ta zemlja u kojoj se nalazi investicija. Jer vi znate da svaki investitor praktično mora poslovati po zakonima te države, znači svakako će plaćati pore, svakako će u toj državi zaposliti ljude, stimulativni aspekt, znači, svih naših organa državnih i svega drugog. Tako da, mislim, to je jedna, kad kažete investicija, sad je jasno da je to jedan širi pojam, da je to sveobuhvatno, jako integrisano, povezano, i zato je neophodno da svi segmenti budu ispraćeni. I prosto ono što smo mi uočili kao konsultanti jeste upravo da tamo gde su rupe, gde imaju određene smetnje, možemo da notiramo, da to prezentiramo, da ne bi dolazilo do takvih ponovnih situacija. To je isto jako značajno. Jako ozbiljno. Observacija tržišta, zemlje, svega, šta je bitno, kako je bitno, tako da. Veoma ozbiljno. Da, uopšte. Zaista je ozbiljno. E sad, pomenuli ste privatizaciju. Šta je poštena privatizacija? Šta je pojam poštene privatizacije? Poštene privatizacije. Pošto nisu sve, ima i poštenih privatizacija, nisu sve, ne postoje i one koje nisu poštene, ali prosto da se fokusiramo. Poštena, to malo terminološki možda nije adekvatno rečeno.
Znači, privatizacije su se odvijale u toj tranziciji, znači, našeg podneblja. Mi praktično smo prelazili iz jednog društvenog oblika u drugi. Znači, ono sve što neko nije uspeo zbog raspada SFRJ, gde se mi sad ponovo integrišemo, gde nećemo moći da funkcionišemo, jer taj Open Balkan i sve to što mi smo praktično zajednica, mi moramo, to je prirodno i normalno da sarađujemo. To je bilo prvo i osnovno. E, sada što se te ružne stvari izdešavale, nažalost, naudile su tržištu. Ma dobro, svuda su, izvinite, Milka, i u Rusiji, svuda gde je bilo tranzicije, bilo je i takve stvari. Jeste, zato što je kapitalizam nešto što je, mislim, apsolutno je pojam koji je neophodan za jedno poslovanje tržišno, gde se znaju pravila kako igrate. A ovde ste imali nešto što je zajedničko, nešto sve je naše, ničije nije. Odnosi su bili veoma diskutabilni. Ili marksizam utopistički koji govori o svi su ljudi jednaki. Znači, to je nemoguće. Mi svi imamo određene sposobnosti, sklonosti, kapacitete koje mi treba da koristimo, svoju energiju. Tako da utopistički pojmovi praktično ne mogu da nas odvesti na prave puteve. Mi smo možda prošli delimično manje više, naši stariji, ali suštinski, znači, privatizacija je došla onog trenutka kada određene velike korporacije nisu mogle da izađu na tržište, smo bili blokirani raznoraznim uslovljenim događanjima gde menadžment nije mogao da se izbori, jer vama treba tržište. Za bilo koji posao nama treba tržište. Gde plasiramo robu, gde prodajemo, ko vodi, ko radi, ko zna da radi uopšte. Razumete? Imali ste razne menadžere, ne bih pričala o tome kako su radili, šta su sve oštetili, na koji način su vodili. To, naravno, se bave neki drugi ljudi, nego samo kažemo pojam zašto je moralo doći da se prebaci u taj kapitalni nivo, znači da se praktično vode određeni ljudi, određene, ajde da kažemo, fabrike ili delove ili već kako je rađena privatizacija raznih oblika. Eto, to je jedini razlog da bi uopšte moglo da se izađe na tu tržišnu utakmicu da se radi dalje. Eto, to je to. Znači, ali svakako da su naši ljudi jako sposobni, jako vredni, nego prosto taj kriterijum kako je to sve uslovilo jedno drugo nije praktično mogao da obezbedi nama taj rast koji je bio neophodan posle 5. oktobra, svih onih dešavanja i tako dalje. Tako da mi se sad negde polako vraćamo. Ja se iskreno nadam da će uspeti, znači, sve te snage da se reorganizuju, da naše društvo zaista napreduje, jer imamo sve signale upravo zbog odlične politike predsjednika Vučića, koji sa svih strana dobijamo benefite i mogućnosti da se razvijamo. Samo je stvar sada tehnika za koje područje je bolji, najbolji, da možemo da potpuno normalno funkcionišemo. Eto, to je suština. Partner ste Belgrade Team. Možete li da nam malo više... To je konsultantska kuća Belgrade Team. Ranije je bila Mikros Group. Jedan ogranak još postoji, to ćemo vidjeti šta će biti. LD, Mikros Group. Belgrade Team je konsultantska kuća, upravo je formirana sa tim ciljem da praktično taj consulting obavljamo i vrši analizu tržišta kod nas u regiji i šire, jer projekti dolaze s raznih strana, imamo razne komunikacije. Ljudi su nam slali iz Južne Amerike, Srednje, iz Afrike nešto imamo, iz Evrope, naravno, podrazumeva se, znači iz Azije, tako da to je njena uloga i praktično konsultantski ugovori koji se prave s klijentom, koji su nešto success fee od učinka, kako se naplaćuje, sasvim regularno i normalno, u svakoj banci priznato, tako da, eto, Belgrade Team je nešto što u tom kontekstu reguliše, radi. Backup Consulting Services je, znači, firma koja je tehnička podrška, ona praktično tu dokumentaciju sprema, pakuje, sve što treba, kontroliše, tako da smo se organizovali u tom nivou. Imamo advokatske kancelarije koje nas prate, znači saradnike iz regiona, šire iz Evrope, tako da umreženi smo jako dobro, tako da, eto, sad čekamo taj blooming procvat, ja ga stvarno očekujem, ako bude, a radujemo se i nadamo se da će moći. Naravno, svi se nadamo napretku. A Milka, vi ste negde pobornik toga da čovek u biznisu ne može sam, ni u jednom poslu ne može sam, i insistirate na čemu?
prvo, u biznisu insistiram na fair play-u. Insistiram da ljudi koji hoće da se priključe u neki biznis moraju prvo da razumeju procese, moraju da znaju regulative, moraju da znaju benefite. Ljudi u biznisu ne mogu na nečiji poziv da potpuno promene kurs i da nešto izmisle, ishaluciniraju ili da pokušaju nešto da promene. Znači, ovo su preozbiljne stvari. Sad, nečije halucinacije ne mogu da budu jače od nekih pokazatelja, vidljivih stvari, načina kako nešto može, šta može. Tako da, tim mora da bude jedan prvo napredan, mentalno sposoban za ono što jeste benefit da je napredak u pitanju i praktično dobra sinhronizacija sa ljudima koji to prate, znači naše državne službe ili već ko. Prvo, ti ljudi moraju da budu isto jako obrazovani, svesni, da moraju da pomogu, da zaštite, da ne dolazi do nekih, kako bih rekla, problematičnih momenata, gde bi neko iz nekog, ne znam ja, razloga, znate, ima dosta ljudi koji su malo poremećeni. Pa druže, znate šta, ne valja u biznis unositi lično, nikako. Pazite, lično, ne lično, vi morate, ja smatram da nijedan posao ko ne radi s ljubavlju, s nekim entuzijazmom, on ne može, mislim, prosto tako vam je. Znači, vi morate da volite neki posao. Ja volim ovaj posao i on meni odlično ide. Ja sam dobila toliko projekata, sa što realizacije nekih nisu bile na vreme, što se čeka tako dalje. To je zbog nekih okolnosti koje su se izdešavale, zbog rata u Ukrajini, zbog nekih ljudi koji su to koristili iz raznoraznih nekih pozicija i tako dalje. Ali to ne znači da se stvari neće srediti, jer sad čekamo i globalan taj rasplet. Predsednik Trump, da li će pobediti, ja sam već rekao predsednik Trump, budući, nadamo se, predsednik Trump. Pošto te neke politike, i toga smo bili svesni dani 4 godine, kad je on bio, da nijedan rat nije započeo, da je drugačije, neke stvari su se odvijale, tako da, eto, sad svi to čekaju, koliko sam primetila, i poslovni svet, i politički svet, svi žele nešto napredno i dobro, jer je mnogo bilo tih žrtava, poraza na svakom koraku i mislim da naša planeta treba da se spasi. Znači, bukvalno cela planeta. Dakle, svet se menja očito, odnosi su drugačiji. Svet se menja, ali mnogo je manipulativnih segmenata. To je jako bitno uočiti i u biznisu i u svemu. Znači da se manipulacije prvo odstrane da bi to najbolje moglo da bude i tehnički i brzo rešivo. Sad imam baš neke advokate koje radimo neka zemljišta gde sam se oduševila kojom brzinom zakazuju sastanke, ostavinske rasprave za neke ljude. Znači, nema čekanja, sve ide tačno, brzo. To je znači taj rad. Mora brzo, tačno da se zna šta, ko, gde, kako da bi se radilo. Pa sve bi trebalo tako da bude. Sve bi trebalo tako, ali evo, kažem, ja sam baš oduševljena. Ovih dana se to dešava. Tako da iskreno se nadam da, eto, moći ćemo svi da unapredimo sve što treba. E sad, vaša procena koja je bila dobra, to je da su investicije industrija, da kažemo, vrsta industrije budućnosti. Industrija budućnosti? Pa, da kažemo, na taj način. Tako način da se nazove. Tako sam ja formulisala. Pa, budućnost je, praktično, mi svi težimo, već smo u tom nekom digitalnom, masovnom dobu, gde je sve digitalizovano, gde je sve na jedan klik možemo da dobijemo, prebacimo, vidimo i tako dalje. Znači, već i digitalna forma novca, znači bitcoini, USDT, znači način kako će se funkcionisati. To su investicije u kriptovalutama, je to? To su investicije u kriptovalutama, gde određeni ljudi već žele da to funkcioniše još naprednije, znači da se koristi u tom platežnom nivou, mogućnostima, znači različiti klijenti se javljaju, žele već da trguju time, očekuju rast bitcoina, tako su neka predviđanja posle izbora u Americi, znači ta ekspanzija postoji i u tom segmentu, tako da ta budućnost, evo kažem, svi smo znatiželjni, svi je očekujemo i svi joj onako se radujemo, nadam se da su ljudi svesni da određeni postulati prevaziđenih formi poslovanja i uopšte modela ponašanja, ja mislim da su već onako više puta viđeni i da ta budućnost čeka upravo taj nivo, znači sa nekim dodatnim, i evo da spomenemo veštačku inteligenciju i ona se koristi, znači vi sada, ja sam nekad pisala sjajno sastave i poezije i sve ono, znači od mene su prepisivali, ja sada ukucam par reči i dobijem celu pesmu. Tako jedan kolega ukucam
ukucao par reči i sasvim dobio celu pesmu. Znači, naša deca danas ukucaju par reči, pišu sastave. Znači, šta hoću da vam kažem? To su Siri i Bigsby. Znači, mi smo u dobu gde mi praktično mentalne vijuge, deca kako bi trebalo da rastu, da se razvijaju, znači sve im je digitalno, već s telefonima, od malih nogu radi, tako dalje. To je nešto što se zove digitalni analogni mozak. Mi smo ona generacija analogni mozga. Da. Pa dobro, ali sad ove najnovije generacije dece, pa oni su zaista mi digitalni mozak, primaju brže informacije. Pošto se vi malo bavite psihologijom, zato pričam. Pa vidite što se dešava, treba ograničavati, treba ih postepeno, po meni, deca ipak je to malo ono tkivo koje se razvija. Mislim da tu treba biti dosta obazriv i posebno treba biti obazriv za ove ljude koji praktično se trude da oni introjektuju, nameću ljudima mišljenje, da im ne daju da oni rastu. To su jako ozbiljne stvari za sva društva. Znači, po meni, rast društva se vidi u tome koliko državna zajednica vodi računa o svakom čoveku. Koliko želi da pomogne taj rast. U svakom smislu, jer mi smo psihofizička bića. Znači, nama je psika, fizika, emocionalni život. Znači, sve je to povezano i vi, praktično, to je ono što mi treba da reprodukujemo, damo našoj sredini. I zato, kažem, sve te poremeće malformacije koje smo se mi suočavali ili imali prilike da vidimo od ubistava ove koje su se desili sa ovom decom, sad ovo suđenje koje se prepričava, neverovatne stvari, razumete, kriviti roditelje da neko tako nešto kaže, da izađe, na primer. Pazite vi ko je, a poštuju svoje roditelje, to je prva zapovest Božja, znači koliko je demonizovano neka atmosfera i koliko u stvari društvo mora da se pozabavi tim stvarima. Ali nije samo kod nas, da kažem, u celom svetu je ta satanizacija prisutna. Kažem, generalno, znači, jako bitno je kako tretirati ljude, kako se potruditi. To je jako, jako značajno. Kako jedna žena koja se bavi ozbiljnim poslom može da izbalansira privatni i poslovni život i da li je to moguće? Pa moguće je kad sretnete osobu svog života koja razmišlja kao vi. Onda nemate problem. Ako neko sretne nekog, što svi težimo i želimo da sretnemo svoju polovinu u životu, neko ko vas potpuno razume, podržava i raduje se vašem uspehu i isto ima jako slične poglede na svet, onda je to lako. Teškoće nastaje, mislim, u emotivnim odnosima kad su ljudi različiti i duševno, kad kažete prepoznali ste srodnu dušu. Teškoće nastaju kad su ljudi duševno različiti, kad imaju druge poglede na svet, oko dominacije, oko pogleda, oko svega. Znači, po meni prava ljubav jeste to da se vi ogledate u svom partneru, da sebe prepoznajete u partneru, da se radujete uspehu, da zajedno kreirate i stvarate. Ja mislim da je to. A sve drugo, zaista želim svima da to prepoznaju, da znaju, vide i osete i da niko ne može da izmanipuliše sad njihove svetove, gde će biti, šta će raditi, gde će ići i tako dalje, da se nameće, već da to bude jedna njihova kreacija, jer sloboda je prvo i osnovno što je dato čoveku, da bude slobodno biće, da ima svoju slobodu, da je svestan svega i da može da nastupa kao jedno kreativno biće, puno ljubavi, koji želi da pruži ljubav i drugim ljudima i da da svoj doprinos, jer vi najbolje kad radite nešto, vi dajete doprinos nečemu, šta god. Znači, u tom lancu nekom, eto, to je, kažem, segment kada može tako da ide. Kako se čini da su u Srbiji malo žene marginalizovane od strane muškaraca? Verovatno nije samo kod nas. Nije, samo da vam objasnim. Nije to u pitanju. Ne, žene, znate kako, marginalizacija, mislim, prosto žene, većina žena možda ne želi da radi, ne voli da radi. Kako bi vam objasnila? Ne interesuje ih to. Više ih zanima moda. Da, ovdje kažu poslovni svijet, evo pogotovo investicije, pa to je više za muškarce, znate. Dobro, jeste, to se tako kaže, ali ne radim ja sad investicije, ne znam, ja pomažem u jednom tom ciklusu, da kažemo. Ste skromni, Milka. Pa ne, ali mislim, ja ništa sad tu specijalno. Ja bi tek nešto trebala svoju neku viziju da ostvarim, primjer da ja nešto sad uzmem da odradim i tako dalje. Posle ovog svog iskustva to bi bilo možda nešto značajno kako razmišljamo, ali mislim, to je jednostavno samo da se normalno integrišemo. Znači, to je, jer kad ste u nečemu, vi to prirodno osjećate. Meni je sve ovo prirodno i normalno. Možda ljudi kad neki posmatraju sa strane, kažu, jao, šta je ovo, ali meni je ovo sasvim
prirodno i normalno. Naša deviza je ništa se ne dešava slučajno, u poslu naročito. Pa ne dešava se ništa slučajno zato što postoji ta neka energija, neki univerzum, nešto što nas spaja, povezuje i što nama daje ovaj mogućnost da mi se ostvarimo. Evo, ja da kažem da ne idem nigde, ja opet dobijem neke projekte, uvek se neko javlja iznova, uvek nešto iznova. Iako smo čekali da se realizuju neki već 2 godine, na primer, zakočeni, otkočeni, svejedno, opet su dolazili neki drugi ljudi. To vam je prosto tako. I kad ne radite ništa, opet se pojavljuje nešto. Znači da univerzum ima neke svoje zakonitosti. Najveća tragedija je kada uočite da određeni ljudi pokušavaju da vam određene lance seku iz čistog nekog, ne znam nija, obesti ili bilo čega, to je kritično. To je ozbiljno i tad se mora reagovati da ne bi dolazilo do disfunkcija određenih mogućnosti, jer to je važno. Ostalo sve, manje više smatram da je sve prirodno, normalno, da samo trebaju da se ozbilje stvari, da se povežu i da će rezultati biti vidljivi. To je nama najvažnije. I da vidimo raz, da su ljudi zadovoljni. To nam je suština. Albert Einstein je imao jednu čuvenu devizu. Možete vam više da vi da bi kažete o tome. 2 principa viđenja života. To je onaj moj stari princip. Ili je sve čudesno ili ništa nije. Naravno da je sve čudesno, jer to je prvi princip koji ja uvek biram, jer čudesno je uopšte kako je nešto dolazilo ili odlazilo i na koji način su se stvari odvijale, tako da, eto, verujemo sad u čudesno pozitivno da se desi, jer mnogo je bilo, kažem, čudesno negativnih stvari u celom svetu. Evo, mi se nadamo da će sad doći do tih pozitivnih pomaka i da će biti čudesno dobro. A znate šta je, postoje malo i nerealno očekivanje u narodu. Ako se nešto 30 godina urušavalo, pomenuli ste i 5. oktobar, znači tu je učinjen zločin i nad privredom i nad zemljom, mislim vam zaista je tako, i to ja sad kažem. Nemoguće sad odjednom za 15 godina sve to popraviti, što se, znači, mora postepeno, korak po korak. Mentalna sfera kojim ljudima je data dominacija, prvo to mora da se sad, znači ti ljudi i dalje žive u tom filmu. Vi morate sa te ljude da, ono, da ih pitate šta radite vi, zašto ti sad ideš pratiš tamo, smetaš ovom narodu koji radi. Pod broj 1. Pod broj 2, opozicija neozbiljna, nezrela, smeta, ide po ulicama, priča za Rio Tinto, znači nikakve. Šta ćeš na ulici? Idi pričaj tamo gde treba. Dajte debate, dajte rezultate, dajte činjenice. To je za našu zemlju, nije to za tamo neko komšiju. Pa čak i komšiji hoćemo da pomognemo, nebitno, Crna Gora, Hrvatska, sve jedno. Znači kakve su to neozbiljnosti, scene, izmišljene priče, gubimo vreme. Znači, moramo, znači, određeni ljudi moraju da shvate, to je bilo tako, više nije tako. I ne možete tako, jer postoje neke uzročnosti koje se dešavaju globalno i lokalno i regionalno, da biste vi dalje sada nekoga maltretirali, radili neke stvari koje ste navikli, ne znam ko vam je dao pravo na to. Jer mi imamo naša prava, tražimo naša prava. I zašto? Jer radimo nešto kvalitetno, dobro i želimo da sve bude kako treba, a ne ugrožavam nikog, što je velika stvar. Zato kažem, to je problem. I imate mentalne probleme svako ljudi koji odjednom kao nešto hoće da zadrže, ali to je nemoguće. To je nemoguće. Smetaju. Ja bih se sad za kraj, pošto se bližimo kraju, malo osvrnula na vaš lični aspekt. Recitujete poeziju, recitovali ste. Pa recitujem pomalo, sad malo manje, ali dobro. Takođe, bavite se jednim divnim sportom, viteškim mačevanjem. Da, bavila sam se, sad u zadnje vreme ne toliko, ali ako se ovo sve sredi sad kako očekujemo, onda ćemo verovatno nešto uraditi i po tom pitanju. Akademija, mislim, imali. Da, to je bilo davno, da, prijateljice koje su bile uspešne u tom sportu, one su bile, ja sam malo tu pomogla, ali možemo da koristimo bilo koju dvoranu ili bilo šta što može da se napravi da bude reprezentativno, jer je u svetu dosta popularan i uglavnom ga koristite, da kažem, neki nivoi više onako promotivno, jer iziskuje dosta, naporno je, ali je dobro za držanje zdravlja, znači stalno ste u onom jednom stavu i tako dalje, tako da lepo je. Lepo je i mislim da će se to verovatno razvijati u budućnosti, nego prosto kažem, zbog nekih pomeranja došlo je sve da se pomera.
Jer praktično vi morate imati bazu pa nadgradnju. Znači morate sve bazične stvari postaviti, srediti da biste nadgradnju pomagali tim nekim delovima koji, kažem, u Srbiji i dalje postoji taj neki nivo koji promoviše neke druge vidove, da kažem, mi smo u sportu ono već. Zna se koji su sportovi dominantni kod nas i uspešni smo, hvala Bogu, ali kažem, još mi tu malo, ali ja mislim da će to vremenom sve da se, jer i za to treba ljubav, da kažem. Ali to vam vjerojatno začilo u poslu, to je viteški sport. Pa to jeste viteški sport, ali ja sam to doživjela, preživjela, taj viteški sport, jer sam uvek viteški nastupala. Nisam znala kakvi manipulanti postoje kod nas, kakve oni mogu i čime se bave, zakulisno izigravaju neke, kako bi rekla, osobe kao u javnosti, nekog uča nečemu. Tako da ne može tako, znate, u životu morate da budete to što jeste i kad vas niko ne vidi i kad vas vidi, morate da stojite iza svojih stavova, reči, opredeljenja, rezultata, a ne praktično da budete, tako da kažem, manipulativna sfera je jedan vid koji bi vremenom verovatno morao da se malo pomeri u stranu, jer će onda biti mnogo, mnogo bolje, mnogo lakše za mnogo toga i za sport upravo i za naravno biznis i sve drugo što ide uz to. Milka, hvala vam što ste bili moj gost. Hvala vama. Gledali ste emisiju Parabola.